Čedeveke, danas ću vam pričati o nekim svojim novitetima, kao i utiscima o nekim relativno novim proizvodima. Imam tu 12 sera, u jednom su potpuno novi proizvodi koje želim da vam pokažem, a u drugom su neki proizvodi koje već imam neko vreme, neki duže, neki manje, pa želim neke utiske da podelim sa vama. Krenut ćemo prvo od novih proizvoda jer o njima nemam šta da vam pričam, već samo da vam pokazujem. I prva stvar koju imam jeste Luvia Cosmetics. Ovako izgleda pakovanje. Ovo su veganske četke za šminkanje. Evo vidite ovde, cruelty free i vegan. Ja sam ovo već koristila, ali sam ju prosto bacila u kutijicu, samo da vam pokažem. Lepo je upakovana, ima ovu kao fljačicu. I četka je broj VS115 Buffer. Ovako izgleda i ovo je četkica za tečni puder. Nju sam danas probala, tako da nemam neki konačan utisak, ali za prvo korišćenje mi se dopada. Dosta je onako tvrda, ali može lepo da se tapkanje nanese puder na lice. Za same kružne pokrete nije baš nešto, jer kažem tvrda je i onda raznosi proizvod sa mesta na mesto, ali kada se tapka može jako lepo s njom da se radi. Zatim sledeća stvar jeste NYX Pigment u boji 03. Ovako izgleda. Ja ću pokušati sada da otvorim, a da mislim da je ovo zatvoreno. Nema veze. Malo ćemo. Ovo je neki srebrnkasti beli pigment. Evo kako izgleda na ruci. Čini mi se da će lepo sijati. Ja imam NYX-ove šljokice i njima sam stvarno prezadovoljna, tako da mislim da će i ovo biti odlično. Sljedeća stvar jeste karmin koji trenutno imam na usnama, to je ova mat boja, u pitanju je Zoevin karmin, u nijansi Pale Pretora, ovako se piše, ako vam nešto znači. Ja sam se trudila da ostavim što više kutica koje ću naravno sada pokazati. I sad ću da vam pokažem. Inače, ja sam oduševljena svim Zoevinim proizvodima, počeš od četkica preko paleti senki, paleti rumenila i ovaj prvi karmin koji sam probala i takođe mi se jako dopada. Ovako izgleda pakovanje. A boja je neka nude boja mesa, jako lepa. Evo kako izgleda swatch. Ja se iskreno nadam da je svetlo ovde dovoljno jako, pošto se snimam na dnevnom svetlu iz već poznatih razloga. Sljedeća stvar koju imam jeste All Nighter Urban Decay Spray. Dokupila sam neke stvari koje su mi nedostajale, budući da znate već da idem za Srbiju i stavila sam obaveštenje na Instagramu da će biti šminkanja u Pančevu i Beogradu, o tome ću vas uskoro obavestiti malo detaljnije. Ovaj sprej je u mini pakovanju, ovo je 30 ml, jeste, i za ovo sam čula samo reči hvale, tako da sam odlučila da ga uzmem za šminkanje. Sljedeća stvar jeste stvar na koju sam slučajno naletela i nisam iskreno ne znala niti da je nova, niti da uopšte postoji. U pitanju je Too Faced Pure Gold Ultra Fine Face and Body Glitter Infused with Real Gold. Ovako izgleda pakovanje. Cena mu je 16 eura. Ovako izgleda bočica. A sam pigment sam juče malo probala, ali ne na licu, već na ruci. Tako da ću vam sada uraditi swatch, samo koliko uspijem ovo da otvorim. Evo ga. Mislim da će ovo biti savršeno za leto. Što na očima, što po telu, jer može se koristiti kao highlighter. Da li se vidi? Evo ga ovde. Ovo zlatno. Jako je lepo pigmentovano, samo prosto mislim da je potrebna neka lepljiva baza da bi se sve te čestice lepo videli i sijale. Sljedeća stvar koju sam kupila jeste Dr. Bronner's Baby Milk sapun. Ovo je onaj prirodni kojem sam vam pričala kada sam pokazivala svoje preparate za negu lica. I rekla sam vam da sam pravila samo umivalicu, ali sam koristila šećerni sapun od ove iste marke, jer obični nisam našla. Sada sam ga našla u ovom mini pakovanju. I ovo je 18 u 1 prirodni sapun. Ima raznoraznih dobrih sastojaka u sebi i stvarno jako prijemno u licu. Tako da sam uzela ovo rezervno da
ponesemo koliko mi umivalica nestane. Zatim imamo nekoliko maski za lice i ovo su sve maske koje nisam još uvek probala. Prva jeste Balenina Pflege Kick Tuch maske, odnosno ova je maska ona, sheet i u pitanju je ova za kao energiju, ovako izgleda. Ova je nova neka kolekcija, ovo je sa ekstraktom hibiskusa i piše da daje vitalnost koži. Druga je takođe iz iste kolekcije, samo druga boja, ovo je zelena i piše da je ovo antioksidantna maska, ovako izgleda. Zatim imamo Beauty Therapy, takođe Balenina, ovo je srebrna maska u obliku folije koja se stavlja iz dva dela na lice, odnosno ovako izgleda, podeljena je na dva dela, gornji i donji, ali se to zalepi zajedno, tako da to nisam još probala. I našla sam jednu masku koja je bila na sniženju, ovo je bio vegan skin food i ovo je sa bio gođe bobicama, takođe sheet maska, ovako za pakovanje, tako da to ću tek probati. I kod lica našla sam Super Aqua od one iste marke koje sam vam spominjala za maske. Našla sam ovaj mini set od 3 proizvoda. Ovo je Celery New Snail Cream, odnosno krema sa puževim gelom. Jako je lepo pakovanje. Druga stvar jeste Essential Moisturizer, odnosno kao losion za lice. I ova prva jeste Skin Treatment. Sve su dakle sa puževim gelom, tako da tu nisam isprobala, ovo sam kupila za put. Pa ću vam javiti tamo nekada, kad budem probala šta mislim o ovome. Zatim imam još 4 stvari i to je to što se tiče novina, odnosno lada, imam još dve olovke za usne. Ajde, prvo ću vam njih pokazati. U pitanju su ove NYX Suede, ali mat olovke za usne. I ja sam uzela nijansu Can i Whipped Caviar. One su jako slične. Sad ću vam raditi i svočeve. Onako dosta su suhkaste, ali čini se da su dosta postojane. Samo da vidim sad koja je koja. Ova gornja je Whipped Caviar, a ova donja je Can. Neutralna boja najvičnije. Zatim, kad smo kod NYX-a, imam još 2 stvari. Prva jeste ova paleta korektora, uzela sam u nijansi Light. Zatim imam NYX Ultimate paletu u boji Brights. I to je ova šarena paleta, trebala mi je neka sa tako tim jakim bojama, jer nemam ni u jednoj paleti te drečave boje i to je ono što je trenutno u noćima. Ove rozikaste nijanse sam koristila. Zatim, sledeća stvar jeste od Art Deca i to je puder, odnosno senka za obrve, ovaj nijansa 5 medium. Ovo sam danas probala i čini mi se da je ok, ali nije nešto bog zna kako pigmentovana. Zatim, trepavice koje trenutno nosim jesu Red Cherry u broju, odnosno u modelu Nude Onyx, ili Onyx, kako god se čita, ovako izgledaju pakovanje. I to je sve što se tiče novih proizvoda. Sad prelazim na ove proizvode o kojima već imam neki utisak i neko mišljenje. Prva stvar jeste ova korejska maska Glowing Skin Sheet Mask. Ovako izgleda, nju sam pominjala, ovo mi je jedna od omiljenih u poslednje vreme. Odlično, lepo hidrira, nije pretopljena serumom, lepo vam onako zagleda lice i bude baš mekano. Druga stvar jeste Veledina krema za ruke, ovako izgleda. Ovo stvar morate probati ukoliko imate suve ruke i ukoliko je nađete na sniženju, budući da je puna cena stvarno velika. Mislim da je negde oko 6 € puna cena, ja sam je našla za 4.
Jako je dobra, ima 50 ml, brzo upija i lijepo nahrani kožu. Jedino što je moguće da ćemo smetati ukoliko ne volite onako prirodne jake mirise biljaka, na to miriše, tako da kažem, ukoliko ne volite te mirise, onda izobiđite. Sljedeća stvar jesu cucumbers, hipoalergenske maramice za skidanje šminke, odnosno čišćenje lica. Ovo sam kupila za klijente, odnosno ljudi koja budem šminkala, ja ovo ne koristim. U pitanju je pakovanje 30 maramica, miriše onako na krasnice. Probala sam jedne ili dvije, onako lepo osvežavaju, imaju aloe veru, tako da sam bila skeptična jer imam alergijsku reakciju na aloju kada je stavim na lice. Probala sam ih, znači lepo čiste lice, ali ništa nešto spektakularno. Zatim idemo dalje što se tiče lica, radim nova stvar mi je i ovaj Hey Organic tonik. I ja ovo koristim već recimo nekih možda 2 mjeseca, mjesec i po dana. Sviđa mi se, ima neki prijatan onako osvežavajući miris, lepo mi očisti kožu, sve što ostane od šminke, on lepo pokupi se jednim tuferom, ostavim čitavo lice da očistim, tako da mi se ovo jako sviđa. Ovo sam kupila također u demo. Zatim sljedeća stvar jeste Vichy Mineral 89 serum za lice. Ovako izgleda, ovo ste sigurno vidjeli i vidite već koliko sam ga potrošila. Ovo mi je odlična stvar, jako brzo upija koža ovaj serum. Ja stavljam preko njega uvijek neku kremu, tako da rijetko ga nosim samog. Jedino kada znam da ću se odmah našminkati, onda ga ujutro namažem i preko stavim puder. I za to je također odličan kao baza za šminku, ali sve o svemu lijepo deluje na kožu, onako zagradi je, bude mekana i hidrirana, nemam osjećaj da mi je suva. I za sada mi se stvarno sviđa. Ovo je također pakovanje 50 ml. Zatim stvar koju koristim također isto koliko je ovaj tonik, recimo mjesec i po dana, jeste ovaj Vichy, odnosno ova Vichy krema za oči. Iskreno nisam nešto oduševljena na ovom kremu, u početku mi je bila ok, međutim sada što je duže koristim primećujem da nema nikakav specijalni efekat. Na ovoj kremi piše da bi ona trebala da vam posvetli podočnjake i da deluje kao, ne kao korektor, ali malo da posveti taj deo budući da ima neke sitne svetlucave čestice u sebi, međutim meni to ne radi. Čak i što se tiče nege, nisam nešto primetila da mi je sad preterano hidrirala taj deo. Tako da što se mene tiče i dalje je broj 1 Kiehl's-ova avokadova krema za deo ispod očiju. Zatim imam Zoevin gel highlighter koji je također relativno nov. Ovako izgleda u kutijici. Ovo mi se jako sviđa. Tekstura je malo čudna jer prosto nisam navikla da koristim gel highlighter, ali evo, ovdje vidite pigmentaciju. Lepo se blenda, brzo se suši, ne mrda kada se osuši, to je to, tako da za mene sve preporuke. Sljedeća stvar jeste Way gel za kovrđe, ovo sam također spominjala, što se meni tiče super stvar. Lepo mi definiše kosu i ne lepi je, to mi je važno. Zatim imam ovaj Flawless Brow Trio, odnosno ovaj set od 3 proizvoda za obrve, tu su 2 senke i 1 gel. Gel nisam nešto koristila, ove 2 senke koristim stalno i iz onog velikog BH Cosmetics seta za obrve, ali da ga ne bih svuda gupljala, uzela sam i ovu menju. Sljedeća stvar je također za obrve i to je Maybelline Brow Satin. Ovo je olovka u nijansi Medium Brown, ovako izgleda špic. Lepo radi na obrvama, nije previše suva, nije previše mekana, tako da mi se to dopada. S druge strane ima neki sunđerčić koji nisam primijetila da je već bio ovako prve kada sam kupila olovku, tako da ga nisam ni koristila. Ne znam kakav je. Zatim imam jednu BB kremu, u pitanju je Kiehl's-ova krema sa vitaminom C, ovako izgleda. Ovo mi je odlična stvar, koristim je
pa ne znam, otprilike možda jedno 3 nedelje. Jako mi se sviđa, ujednačeni ten ne pokriva bukvalno ništa maltene, ukoliko imate neke upaljene bubuljice ili neke baš vidljive ožiljke, to vam sigurno neće pokriti. Rekla bih da je pokrivna moć slična negde nekom face and body puderu. Dakle, nije nešto što će vam dati sada full coverage ili će vam onako zmaskirati lice, samo će ujednačiti ten i prosto eto je neguje kožu. Tako da meni je to i trebalo za ovaj period proleće leto i uzela sam nijansu Fair, mislim da ima 2 ili 3 nijanse. I eto, meni je sve što sam probala od Kiehl's bilo fenomenalno za kožu, pa je tako bilo i sa ovom kremom. Zatim imam jedan tester koji sam dobila i koji sam isprobala 3-4 puta. U pitanju je MAC-ova baza za lice, ovako izgleda. Pakovanje je od 6 ml i deluje jako malo. Međutim, ovdje ima sigurno za jedno 10 upotreba, budući da se stavlja jako malo količina za čitavo lice, ali ja u suštini neretko stavljam primer samo na te zonu i ono što mi ostane razvuče po licu. Tako da za ovo ne imam neki poseban utisak, odnosno nisam primetila da nešto sad posebno radi, kao na primjer Professional, kada ga stavim vidim odmah razliku. Ovo nije ništa specijalno, ok, možda za hidrataciju, da vam koža lepše izgleda, ali opet kažem, ništa sad da padem u nesvest. Imam ovaj duo korektor od Bobbi Browna, ovo koristim već možda jedno 2 mjeseca i ovo mi je jako dobro. Ovo je neka narandžasta nijansa koja neutrališe plavilo, super mi je ovaj duo što imate odmah i puder za setovanje, tako da je praktično, ali sam proizvod je stvarno jako dobar, tako da i da je bez pudera opet kupila bih kao odvojeno. Zatim imam jednu maskaru, u pitanju je Rituals Miracle Mascara 3-u-1, ovako izgleda pakovanje i sad ću vam pokazati četkicu. Ona je ovako dosta čudna, zato što s jedne strane je ovako normalno ima češljiće, ali ne znam koliko možete da vidite, sa ove donje strane ima malo duže češljiće koji su mi super za donje trepavice i kada želim da priđe baš koren trepavica, onda okrenem tu stranu. I ok mi je, ali opet ništa posebno. U posljednje vrijeme mi je omiljena ona Miss Hippie od Maybellina. Zatim imam od NYX-a jedan iluminator, ovako izgleda, odnosno ovo je highlighter u nijansi Haotic, ovako izgleda. Ne znam da će moći da se vidi nešto. Evo ga ovdje i možete odmah zaključiti da ja ovo koristim kao rumenilo. Meni je ovo pretamno da bi mi bilo highlighter, da bi mi bio highlighter, tako da ga koristim kao rumenilo i sviđa mi se. Onako je iluminantno, ali nema previše šapicu u sebi, dakle sijaste, ali ništa sad specijalno. Zatim imam 2 korektora. Jedan je Catrice Liquid Camouflage i ovo nije ništa novo što ja koristim, ali je nova nijansa. Ovo je 005 Light Natural i prvi put koristim ovu nijansu. Dosta je svetla, ali ovaj korektor je inače jedan od mojih omiljenih, tako da mi je super. I ovaj korektor je također nešto što mi je otkriće. Ovo je Revolution of Conceal and Define. O njemu sam vam radila recenziju, ostavit ću vam video. Ovo je nijansa C3. Malo mi je razikastija nijansa, ali ne primeti se kada pomešam sa nekim drugim, tako da koristim ga svakodnevno. Jedino na što treba da obratite pažnju kada ga koristite jeste što mora jako brzo da se blenda jer se brzo setuje sam po sebi, tako da će vam se osušiti. Ukoliko ga ne izblendate u tom dijelu gdje imate izražene bojice, onda će se uvući odmah. I posljednja stvar koju imam jeste White Now Touch. Ovo je Signal, čini mi se. Olovkat izbeljivanja zuba. Ovako izgleda. Samo se stisne, izađe plava tečnost koja se namaže na zube. Zubi moraju da vam budu suvi, što znači da kad ih operete, uzmete papir ili vaticu i obrišete, ja se toga užasno ježim. Tako da sam ja pokušavala sa papirom, odnosno papirnom aramicom, da samo pritisnem da ne bih vukla. Primetila sam da kada stavim ovu olovku, možda nekih, recimo sat vremena od stavljanja mi se vidi neka razlika, a posle toga već ne. Tako da, eto, za neki instant rezultat je ok, ali za duže staze ne.
To bi bilo sve od projekta, gledam da sam nešto zaboravila. Ne, to je sve. Nadam se da ste uživale, budući da vidim da ovaj video već traje 20 minuta. I vidimo se uskoro u narednom videu. Ćao!